Jedan od osnovnih principa Univerziteta Metropolitan je praktično znanje. Naime, nastavni program je tako koncipiran da teoretsko znanje studenti preko domaćih zadataka mogu odmah da probaju u praksi. Ovde može da se dobije taj tip znanja koji donosi neku vrstu sigurnosti na poslu, koji uliva sigurnost tebi, osobi kao zaposlenom, da na poslu može da reaguje u nekim situacijama koje su malo kompleksnije, gde bi se u prošlosti recimo zbunio. Studenti i sami vide razliku u nivou znanja između sebe i kolega sa ostalih univerziteta, što je najbolji pokazatelj kvaliteta predavanja. Pa svakako zbog znanja. Svakako zbog tog nekog praktičnog znanja koje se dobija i te neke mogućnosti da to znanje se odmah u praksi primeni. Jer recimo ja imam prijatelje koji su na nekim fakultetima koji se otprilike sličnim stvarima bave, državnim, i vidim da oni mnogo manje svoje znanje upotrebljavaju i kod ovih konkretno predavanja koje su vezane za programiranje, više je njihovo znanje zasnovano na bubanju, a manje na rešavanju problema. Univerzitet Metropolitan od ove godine nudi i master studije. Ono što će ih razlikovati od ostalih su pre svega kvalitetna predavanja, napredni e-learning sistem, ali i mogućnost da jedan semestar provedete u inostranstvu zahvaljujući saradnji koju Metropolitan ima sa drugim univerzitetima širom sveta. Planiram da svoje znanje usmerim više na IT nego na management, u tom smislu što ću upisati ovde master softversko inženjerstvo i to je nešto što me interesuje i što mislim da bi dobro se snašla u tome i voljela bi time da se bavim u budućnosti, tako da to bih upisala i time bi se bavila, a smatram da FIT je vrlo dobra početna tačka, da tako kažem, za to.